ih najvjerojatnije da ćemo imati i to, međutim, na prvih nekog treninga ćemo vidjeti tačno šta je ono što nam treba. Već sam vam u jednom razgovoru rekao da opet je neka ideja da se od tih mladih igrača napravi neki kostur koji će Radničkom da znači u svakom slučaju, bilo odmah, bilo kroz neko vreme. Meni to nije strano, ja sam to uspevao već da uradim u jednom navratu i ovde i kasnije u drugom klubu, tako da nećemo po svaku cenu tražiti pojačanja i dupliranja mesta, ali pojačanje konkurencije i dobijanje na kvalitetu svakako, jer bez obzira što nećemo nekako pompezno najavljivati taj napad na prvo mesto, to je obaveza Radničkog, Radnički mora sa takvim ambicijama da startuje uvek i mi ćemo na osnovu toga prilagoditi i takav igrački kadrovski sastav. Treba će nam svakako u zadnjoj liniji ojačanje, samim tim što je Stefan Ćirić otišao iz kluba, zamenu za njega svakako, možda i još jedno pojačanje konkurencije na tom mestu, na jednoj od bočnih pozicija u zadnjoj liniji, jednog stabilnog, iskusnog i kvalitetnog veznog igrača i naravno ono što zašto se fudbal svakako igra i ono što je na tržištu najdeficitarnije, a to je golgetera. Očekujemo da sa Acom Stojkovićem bude sve u redu, čak ima nagoveštaja, ajde kad smo već krenuli o imenima, da se vrati Željko Dimitrov, to bi bilo nešto što bi nam u ovom momentu značilo, ponovo kažem, i u smislu kvaliteta i u smislu povećanja konkurencije. Ja sam tražio da to bude što pre, jer igrači su u ovoj fazi uvek malo bolje i u boljem stanju nego kad su zimske pauze duže. Koliko sam obavešten od sekretara kluba, već u nedelju treba očekivati utakmicu sa Lužnicom ovde. Zatim imamo onaj standardni raspored sreda, subota, već i tu najavljuju neki klubovi, ali za sada u nedelju imamo Lužnicu. Sa Predragom Tošićem još uvek treba da se samo preciziraju stvari oko toga, trebalo bi da i on bude sa nama, ako ne, ovo je svakako jedan vrhunski sastav i ono što može da zadovolji svim ambicijama Radničkog.